A mi sada nastavljamo jednom drugom pričom koja se tiče vojne tematike. Povodom obeležavanja 80 godina od oslobođenja Niša u Drugom svetskom ratu u organizaciji Gradske opštine Medijana otvorena je izložba vojnih predmeta pod nazivom Dva veka borbe za slobodu autora Bobana Jankovića. Izložba je podeljena u nekoliko segmenata koji prikazuju ključne momente u istoriji Niša, uključujući boj na Čegru, proglašenje Niša ratnom prestonicom 1914. godine, kao i oslobođenje od višedecenijske turske vlasti. Mesec oktobar je vreme kada se u Nišu podsećamo herojskih borbi za slobodu ovog grada. Dan oslobođenja Niša u Drugom svetskom ratu je 14. oktobar, a povodom 80 godina od oslobođenja u gradskoj opštini Medijana priređena je izložba pod nazivom Dva veka borbe za slobodu. Autor izložbe je arhivski savjetnik Boban Janković, koji je ovde danas sa nama i koji će nam reći šta sve ovde može da se vidi. Ova izložba obuhvata hladno oružje i vojnu opremu u periodu od Prvog srpskog ustanka pa do kraja Drugog svetskog rata. Izloženi su bajoneti, sablje, jatagani, vojna oprema, kape, šlemovi i odlikovanja koje su dobijali vojnici u Prvom svetskom i u Drugom svetskom ratu. Ja sam ovde prisustvovala jednom javnom času sa decom iz niških škola i videla sam da su oni zaista bili fascinirani ovim oružjem. Većina se i slikala ovim nekim sabljama. Čini mi se da su previše teške. Šta je ovo? Pa da, oni su bili pre svega fascinirani sabljama iz perioda Prvog svetskog rata. To su pešadijske, konjičke sablje, naročito ova velika sablja. To je sablja 11. husarske regimente. Ona je interesantna pre svega iz razloga, to je ta sablja, zato što je izuzetno glomazna, teška, velika i uvek sam postavljao sebi pitanje kako je taj konjanik mogao jednom rukom da drži uzde konja, drugom rukom da barata tako velikom i teškom sabljom. Da. Veliki je broj ovde ubojnih sredstava, ukratko smo ih predstavili, ali ono što mene prilično interesuje i što me fascinira, to su ova odlikovanja. Šta biste ovde izdvojili od ovih odličija? Od ovih odlikovanja izdvojio bih ovu granu, to jest to je grana sa medaljama koje je dobio srpski vojnik nakon Prvog svetskog rata. Tu imamo medalju za hrabrost, francuski ratni krst. Možemo da uzmemo ovako da pokažemo šta to sve ima na njoj. Tu imamo medalju za hrabrost, francuski ratni krst, albansku spomenicu koju su dobili naši vojnici koji su prešli Albaniju, medalju za revnosnu službu i ove tri spomenice Prvog, Drugog Balkanskog rata i spomenicu Prvog svetskog rata. Pored tog našeg odlikovanja, na ovoj izložbi sam izložio, da kažemo, čak i odlikovanja zemalja protiv kojih smo ratovali. Nemački krst, Austro-Ugarske medalje za hrabrost, Bugarske medalje za hrabrost, krst Hindenburg, isto nemačko odlikovanje, kao i kopče nemačkih, austro-ugarskih, ruskih vojnika iz tog perioda. Kako ste dolazili do ovih detalja? Pa ovim hobijem se bavim preko 30 godina. Nešto sam kupovao, nešto sam uzimao na razmenu, nešto sam dobio i na poklon, tako da sa raznih strana. Dosta toga sam čak i nalazio u inostranstvu, a bilo u vezi srpske istorije. U svakom slučaju, deca su oduševljena ovom izložbom. Videla sam da su sa velikom, velikom pažnjom pratila ovaj javni čas. Jeste, zato što pre svega deca uče istoriju kroz udžbenike. Tu vide slike i tekst. A istorija nisu samo slike i tekst, već ovi materijalni predmeti, svedoci, pravi svedoci svih tih, da kažemo, teških vremena koje su bili za nas. Hvala vam. Evo, ja bih se samo još jednom vratila ovoj grani sa ordenjem. Ja sam ispravno rekla, ja sam. Eto, ja sam se zapitala da li neko od nas poznaje nekoga ko je zaslužio i nosi ovakvo ordenje danas. Ja ne znam nikoga.